Najnoviji model motocikla BMW 1250 RT, povećana je sigurnost kako nas tako i ostalih sudionika u prometu. Povezivanje putem Bluetooth slušalice između veze i bez kabla. A to je i prije bila ta Bluetooth. Nije, ovo je prvi put model da je bez kabla. Tako da je puno vrijeme reagiranja i nas. I to funkcionira, ćete vi to isprobali. Da, već je sve spojeno. Tako i na velikim brzinama isto. Pa, to ćemo uskoro isprobati. Ja, da, već je sve isprobano. Jesu, isprobano. Da, Ovaj još traži gaz. E, oni idu na akademiju, za obuku. Ajde. Ajde. Koliko je to već?